Dok traju sukobi, mir je uveliko na dnevnom redu, ali da li će i kada stupiti na snagu, to niko sa sigurnošću ne može da kaže. Šef ukrajinskog pregovaračkog tima izjavio je da nastavak pregovora sa Rusijom može da se dogodi krajem avgusta. Gradonačelnik Kijeva, Vitalij Kličko, rekao je da će njegova zemlja ući u mirovne pregovore tek nakon što posljednji ruski vojnik napusti Ukrajinu. A šta do tada? O ukrajinskoj krizi ovog jutra razgovaram sa Draganom Vujčićem, novinarom Večernjih novosti, i Čedomirom Stojkovićem, advokatom koji se nedavno vratio iz Ukrajine. On će nam se uključiti putem video linka. Dobro jutro i vama u studiju. Dobro jutro i vama, gospodine Stojkoviću. Da li se čujemo? Dobro jutro, čujemo se. Da, ja bih molila samo režiju malo da pojača, to onda bismo ga još bolje čuli u studiju. Dakle, vi ste se nedavno vratili iz Ukrajine, tamo ste sreli lidera Lige socijaldemokrata Nenada Čanka. Otkud vi tamo i kakvu ste sliku tamo zatekli? Koja mesta ste obišli i šta ste videli? S kakvim utiscima se vraćate? Pa ja sam se, dakle, susreo tamo sa Nenadom Čankom, ali sam se susreo isto tako i sa nekim drugim liderima iz tog, zapravo iz Ukrajine. Sam imao sastanke tamo sa gradonačelnikom Buče, sa gradonačelnikom, ali isto i sa komandantom vojno-civilne oblasti Harkiv, gde sam zapravo se uverio u situaciju na terenu, video kakve su zločini počinjeni od strane Ruske federacije, obišao brojna naselja koja su uništena granatiranjem od strane Putinove vojske, susreo se sa civilima i obavio brojne razgovore na terenu. I ono što mogu od sada iz ovog mesta da poručim jeste da prosto Ukrajina je jedan, prvo je to jedna ogromna i divna zemlja sa ljudima koji su vrlo pozitivni, otvoreni, komunikativni, ali su isto tako rešeni da brane svoju zemlju od svakog, kako se zove, osvajača. Rusiju oni trenutno doživljavaju kao svog neprijatelja, ono što u istinu jeste, koja im je okupirala deo teritorije, koja bombarduje gradove u kojima oni žive, i kada razgovarate sa ljudima, a mnogo ih je koji su izbegli sa teritorije koja su okupirane, vi vidite jedan očaj, jedan animozitet, tako da vi danas imate zapravo Ukrajinu koja je potpuno ujedinjena na način na koji... Da, imamo malo poteškoća, pa evo, dok ne uspostavimo ponovo vezu, čuli smo jedan deo. Mislite li da bi slika nešto jasnija bila o tome šta se dešava u Ukrajini ako bismo na nekoliko dana otišli tamo? Pa gledajte... Jeste očekivali ovo što ste čuli od nekog ko je tamo bio? Pa jesam, mislim, otprilike očekivao sam i to i očekujem i od Nenada Čanka, neće se zanaditi šta bude pričao. Naravno, meni je jako žao što se vodi rat u Ukrajini. Meni je jako žao što... Nek nastavi, gospodin. Mi je uspostavili smo vezu. Da, jesi, čujemo sada. Da li se čujemo? Da, čujemo. Nastavite, mi smo hteli da prokomentarišemo ovo što ste vi izneli dok se ponovno uključite, ali nastavite. Dakle, koja mesta ste obišli i šta je najjači negde utisak? Pa svakako, sva mesta koja su najznačajnije, osim Severodonjecka, jer su tamo bile užasne borbe, pa nije ni bilo dozvoljeno da posetim to mesto, ali posetim Buču, Irpin, Kijev, i Harkiv. I ono što mogu da kažem jeste da je Vladimir Putin, osim što je uspeo da ujedini Evropu kao nikada, što u istoriji Evropa nije bila ujedinjena, on je isto tako uspeo da ujedini i Ukrajinu na način na koji ona nikada ranije nije bila ujedinjena. Rusi iz Harkiva su uzeli oružje i krenuli u borbu protiv Rusa iz Rusije. I vi imate jedan apsurd na terenu da prosto su ljudi iz Harkiva, koji su, jeli, Harkiv je generalno rusofonsko područje, uzeli oružje i stavili svojih domova koji su granatirani. Ove slike koje ovo što vidite u pozadini, ove su zapravo slike razrušenih domova iz, ovo je, recimo, sada što vidimo, ovo je iz Irpina, ako se dobro sećam, stradanje od granata, od raketa i tako dalje.
Situacija, ljudi su očajni na terenu, ja sam bio i sa jednom gospođom koja je bila na listi za odstrel Ruske federacije, pošto su oni sleteli prvo jeli, u Kostim na aerodrom i onda su dalje napredovali prema Irpinu i prema upravljanju sa namerom da zauzmu Kijev. Ona je uspela da se evakuiše 2 sata pre nego što je raketa uništila njenu kuću. Međutim, vi kada danas razgovarate sa stanovništvom Ukrajine, vi vidite jednu čvrstinu i volju da oni brane svoje domove. Kada dođete u Harkiv, vi vidite takođe tu čvrstinu i volju, ali istovremeno vidite jedan strah, ne strah od rata, ne strah od smrti, već strah i glasi šta će se desiti kada ovde, ako ovde Rusi uđu. Jer tamo gde su oni već ranije ušli, u Donbas, na primer, 2014. godine, od 2014. godine do danas, se desio egzodus stanovništva, tako da je 1.500.000 ljudi napustilo Donbas i odselilo se u druge krajeve Ukrajine. Ja sam, nažalost, svedočio o porodicama koje su pobegle iz Donbasa, bežeći od navodne, to kako se govori, nekih nezavisnih republika, ali to su vam zapravo republike u kojoj vlada tortura, policijski čak, kome nemate slobodu kretanja, slobodu govora i tako dalje, mislim na Donjec i Lugansk, pobegli odatle, naselili ste u Harkov, naselili ste u Irpin i tamo dočekali istu onu sudbinu od koje bežali iz Donbasa. Jedna porodica u Buči, ja sam bio tamo na masovnoj grobnici, tamo gde je Ursula von der Leyen bila prilikom ekshumacije tela. To je jedna strašna i tužna slika, pošto oni kada su sleteli u Gostivelj i krenuli dalje ka Irpinu, oni su okupirali Buču i Buča je ostala izolovano ostrovo, a onda su ti zlikovci iz te vojske su našli na ideju da likvidiraju dobar deo civilnog stanovništva. Tako da, situacija je jedna, kako da vam kažem, ovako, ratna, tužna. Kada dođete u Harkiv, vi se smrznete. Harkiv je inače grad veličine Beograda. On je imao 1.500.000 stanovnika. Tamo postoji deo grada koji je veličine Novog Beograda i koji otprilike tako i izgleda. Tu su vođene najžešće borbe u prvim nedeljama rata. Užasno. Možete da zamislite sada kad vi prođete kroz jedan razrušeni, na primjer, Novi Beograd. To što se ovde vrše neka naivna, smešna i nimalo pametna poređenja tog rata sa bombardovanjem, to prosto nema veze s drugim. Mi smo dobijali neke bombe iz vazduha, gađane su neke mete, poneka zgrada i tako dalje. Ono što se tamo dešava, vi imate armiju na terenu, granatiranje, spaljivanje iz tenkova, spaljivanje raketa, velike i teške borbe. Ja sam bio, recimo, udaljen možda 5 km od linije fronta, čuo artiljerijsku vatru, kasetne bombe svuda po gradovima koje je bacila ruska armija. Gledate ljude koji iz razrušenih zgrada sakupljaju ostatke života da bi mogli negde nešto malo da prežive, puste oblasti i tako dalje. Ali isto tako vi sa druge strane, uprkos toj zabrinutoj tužnoj slici, vi vidite jednu čvrstinu i rešenost Ukrajine da istraje i da se izbori za ono što Hoću da vas pitam, samo nastavit ćemo i detaljnije o tome, dakle i uopšte o raspoloženju građana tamo, dakle, ali kako ste vi, jeste vi svojevoljno otišli tamo na nečiji poziv, kako ste se odlučili da odete? Ja sam se odlučio da odem razlog zašto sam ja želeo da odem tamo, uopšte i razlog zbog čega ja radim već mesecima ovo što radim, jeste, već sam ja to više puta izložio, taj da mi ovde imamo vrlo nejasnu sliku, ne nejasnu sliku, mi imamo ovde prosto medije koji ne izveštavaju jasno, vaš medij je izuzetak, ali svi ostali mediji su vrlo pristrasni, filisani, oni od jedne zločinačke vojske pokušavaju da naprave kao neku miroljubivu misiju, što nije istina. Cela Evropa to vidi, pa ste zemlje kao što su Liechtenstein, Danska, Slovačka, Malta i tako dalje, da ne govorim Portugal i tako dalje, a kamoli neke Litvanija, Letonija, Estonija, vide o čemu se radi, samo Srbija se pravi naivna i praktikovala taj zločin. Ja sam zato hteo da odem u Ukrajinu u svojoj režiji, što sam i učinio. Zamolio sam ambasadu Ukrajine da, eto, čisto mi da neko pismo da ja mogu da bezbedno prolazim
granicu i checkpointe, oni su mi takvo, takvo kako se zove pismo i dali, i onda sam ja prosto u svojoj režiji otišao tamo, video sve to i tako. Dobro, ostanite vi i dalje sa nama. Dakle, evo, i pomenuli smo i medije, čuli smo evo iz prve ruke šta se, kako izgleda Ukrajina, kako izgleda taj rat tamo, šta se dešava. Imamo li mi ovde jasnu sliku o tome šta se dešava, i gospodin Stojković je govorio o jedinstvu Evrope. Vidite li vi i danas jedinstvo Evrope kada govorimo o onome što se dešava u Ukrajini? Ne vidim, ja ne vidim jedinstvo Evrope, ne vidim jedinstvo sveta. Ne znam šta gospodin Stojković vidi, ne znam kako vidi on to jedinstvo Evrope i sveta. U čemu vi ne vidite jedinstvo? Pa evo, recimo, jedinstvo sveta, juče je završen Sankt-Peterburški forum, to je ekonomski forum na kome je bilo 14.000 učesnika, delegacije iz 130 zemalja, 76 državnih delegacija. Dakle, postigli su ekonomski sporazumi vredni 100, to su javni, 100 milijardi dolara, ovi što su bili drugi, oni su daleko veći. Dakle, ne postoji jedinstvo sveta. Ja moram gospodinu Stojkoviću da kažem da je 165 zemalja sveta nije u Belorusiji sankcije, malo drugačije gleda od njega na sve ovo. A Evropa? Dakle, to je, pa gledajte, vi sa, pa ja, ovo, Evropa je, mi ne govorimo ovde Evropi, mi ovde govorimo o jednom kontakt grupi, znate, ajde, Evropska unija, možemo i tako da pričamo, ali Evropa ima to jedno svoje jedinstvo, vidjet ćemo oko tog jedinstva, mi ne smemo, moje duboko uverenje je da mi ne smemo se mešamo u ovaj rat, da to nije naš rat. Evropa je ušla u jedan rat, ovo više nije proksi rat, oni naoružavaju jednu stranu sukobu i učestvuju i sve snage u tom jednom ratu. Mi nemamo šta da tražimo u tom ratu, dakle, ništa drugo nego da se uzdržimo od svake vrste mešanja i političkog i vojnog, a ovo su sada, znate, ti moralni standardi su različiti i drugačiji. Evo vidim da je gospodin Stojković apsolutno zgrožen ono što je vidio u ratu. Ja sam bio u ratu neko vreme, on kaže da ne može se porediti taj naš rat u kom sam ja bio. Ja sam bio nekih svega 6-7 godina koliko je trajalo. On kaže da je ovo daleko strašnije, bio je 2 dana, ja sam bio malo duže. Ne znam, svi su ratovi što se mene tiče isti. Najveća tragedija ovog rata je što nije smeo da se dogodi. Ovaj rat zaista nije smeo da se dogodi, mogao je da bude predupređen. Nije smelo da dođe do njega. To je čak priznala i ova Nina Janković, ne Nina Janković, nego ova Mary Jovanović, koja je bila američki ambasador, koja je zakuvala do duše ovaj rat. Koja je rekla da Putin nikada ne bi napao Ukrajinu. Dakle, ako tako kaže jedna ličnost iz taj departmenta, ja bi njoj više verovao nego gospodinu Stojkoviću. Međutim, rat se dogodio, on je nekome trebao. Ali kako vidite, evo kad govorimo sad o tom jedinstvu Evrope, dakle, da li bi oni pristali na teritorijalne ustupke o kojima je govorio i francuski predsjednik Macron? Ma gospodin, mislim da vam kažem, ja ne znam, ja zaista neću učestvovati. Što se mene tiče, čak gospodin Stojković i ovi ljudi koji su bili tamo, ja nemam čak ništa protiv ni da se oformi neka jedinica, recimo Vukovi sa Senjaka, koji će otići da brane Ukrajinu. I neka ide neka brane Ukrajinu, što se mene tiče, znate. Samo mislim da je to kontraproduktivno. Zato što mi ne trebamo da učestvujemo. Vidite, evo, poginulo je ne znam koliko Hrvata, 54, pa ne znam koliko je Albanaca poginulo. Zaista, gospodin Čanak, gospodin Stojković, oni zaista mogu da oforme neke svoje jedinice. Ja mislim da je to nelegalno, ali mogu da odu tamo da vide da brane taj narod. To nije naš rat. Nemojte da nas upetljavati u rat koji nije naš. Ja znam, i ne samo ja, nego svi mi znamo da rat nije smeo da se dogodi, da taj rat treba da se završi, da je treba da se završi sa početkom. Znači, on ne mogu biti završen konkretno 21. marta, 75% mirovnih dogovora je postignuto da bi na jednom razgovori bili prekinuti. To kaže i njihov, taj šef, pregovarački, mislim, kaže gospodin Medinski, koji je učestvovao sa druge strane. Mi sad opet gledamo da taj rat neće biti završen do augusta. Ja ne znam šta će se dogoditi u augustu. U augustu znam da je Sveti Ilija 2. augusta. Ne znam da li on to vežda. Ovo govorim malo ironično zato što mi je stvarno muka od ovog moralisanja i od ovoga mi ne znamo, neko drugi zna. Znate,
Molim vas, ako možemo da pričamo o tome, hajde da se svi založimo, da se mir uspostavi koliko sutra i pa da vidimo šta ćemo. Ovo što se događa u ukrajinskom narodu, apsolutno je velika nesreća i to nije ukrajinskom narodu, slovenskom narodu. A jesu li naši mediji svesni toga što se dešava? Apsolutno su. Jel imamo iskrivljenu sliku o tome? Pa nemojte, mislim, gledajte, ja sam profesionalni novinar 31 godinu i sada mi neko kaže da ja nemam pravu sliku pošto je on sa gospodinom Čankom bio u Ukrajini. Znate, to je malo uvreda i cele profesije. Naravno da smo svesni, naravno da smo imali rat, naravno da smo imali rat. Jeste li bili izveštača odatak? Ja sam bio izveštač. Ne, mislim sad iz Ukrajine. Pa mi imamo Branka Vlahović, on je u Moskvi, znate, on ima u Moskvi. Mi nismo putovali ni u Donbas, ni u Lugans, baš tako, baš zato što smo se pazili da ne budemo ni na jednoj strani. Znači, mogli smo da budemo i na strani Kijeva, mogli smo da budemo i ovamo, organizuju se te, ajde kažem, novinarske ture, mi pokušavamo da zadržimo jedan ravnotežan san i da se molimo da razum prevlada. Znači, ovo je pojavna stvar, dakle, rat u Ukrajini je pojavna stvar, događaju se daleko krupnije stvari u svetu. Ali kad kažete, evo, da gledamo, da se držimo po strani, da nas se ne tiče, aj sad da ne pominjemo ostale stvari, ali nekako se čini da ne možemo da ostanemo po strani, jer se od nas traži da i tekako se izjasnimo i iznesemo svoj stav, ne samo da bi ga eto tako izveli, nego se uslovljava. Zar je sporan stav da se mi ne mešamo u ovaj rat, da to nije naš, da nije naš, no, apsolutno nije. Od nas se traži, gospođe, da mi priznamo Kosovo. I da uvedemo sankcije. I da priznamo Kosovo i da priznamo... No, nastavite vi, ajte, ja sam dosta pričao. Čekajte, samo da završimo nas dvoje, pa će on. Dakle, i traži nam se... Da priznamo Kosovo... I da uvedemo sankcije. I da uvedemo sankcije Rusiji, da priznamo sankcije Kosovo i da priznamo neki svoj greh od pre 23 godine koji ne postoji i da bi na taj način demonstrirali nismo sa Evropskom unijom. Apsolutno ne vidim ništa stupidnije od toga, ne vidim što može da se traži u Srbije. Evo, gospodine Stojkoviću, vi ste pokušali da se uključite u razgovor, izvolite. Evo, i kako vi vidite kada pomenete to jedinstvo, upravo ovu izjavu francuskog predsjednika Makrona o nekakvim ustupcima, teritorijalnim ustupcima koje eventualno može Ukrajina da Rusija. Ruska propaganda na teritoriji Srbije, čiji je vaš uvaženi gost predstavnik, pokušava da potpuno izbriše činjenicu iz svesti našeg naroda da je u ovom trenutku prestonica sveta Kijev. Pre dva dana tamo su lideri Francuske, Nemačke, Italije, Rumunije, naše komšije koje nisu tako tupave poput nas, Crnogorci, Albanci, pre toga Slovenci, Hrvati i tako dalje. Predstavnici Amerike, predstavnici Kanade, Boris Johnson i tako dalje. Predstavnici Slovačke, predsjednik Češke i tako dalje. Svi su bili tamo. A dok mi sada ovdje radimo novine u kojima gospodin radi, imaju naslov, pratite sada, novi emblemi stare neonacističke ideologije u Ukrajini. Pa nisu samo oni o tome pisali. To su vesti kopirane. Ja postoji, evo ja sad upravo... Ne, ne, da, ali kažem, nije to samo u tom trenutku njihov naslov. O tome dosta medija je pisalo. Ja evo čitam od... Da, da, nije to jedini naslov koje ta novina ovde obira. Dakle, uprkos... Ne znam sada da li se čujemo. Čujemo se. Uprkos tome što vaš gost želi da presvasi kako je on neutralan i tako dalje, nije neutralan, on navija za Ruse, on Ukrajince proglasava nacistima, a to je nacija, da vas podsjetim, koja ima 40 miliona stanovnika, koja je veća od dve bivše Jugoslavije zajedno, u kojoj žive brojni narodi koji se međusobno slažu. Još ovo da vam kažem. Ta ideja da mi možemo da budemo neutralni, prvo, ne radi se ovdje o tome da smo mi nismo neutralni, mi smo zauzeli stranu. Dok ceo svet, odnosno cela Evropa, baš me briga šta će da urade Filipini, Tajvan i tako dalje, ali dok cela Evropa prekida saradnju sa Vladimirom Putinom, mi i dalje sarađujemo sa Vladimirom Putinom, i dalje imamo poslove sa njima. Ali mi smo se isto tako vrlo jasno izjasnili po pitanju
svega ovoga što se dešava u Ukrajini. Na nekoj skupštini? Da, mislite, evo sada dođe policajac, recimo, ili slučajni prolaznik, vidi kako neki sileđija mlati ženu i on kaže, pa dobro, osuđujem ja to. Jesmo li se mi jasno izjasnili? I da li je... Evo da pitam... Pa imamo različite stave. Čekajte samo da pitam gospodina Vujčića. Imamo različite stave. Samo bih vas zamolio kada buduće govorite o tupavosti naroda, govorite u lično ime. Mi smo se izjasnili, bili smo jedna od tih 141 zemalja koja je osudila agresiju i mislim da je to apsolutno dovoljno. I to je sasvim dovoljno, kažem, apsolutno, zaista nisam da se... da se u Srbiji pokušaju naći ljudi koji će ratovati za Ukrajinu. Neka idu, neka ratuju, to je njihov, apsolutno njihov problem. Apsolutno je njihov problem. Nemojte da nas uvlačite u nešto što nije naš rat. Nemojte da nam otimate deo teritorije, niko vas nije ovlastio, vi ste običan advokat. Vi ste običan advokat, niti vas je ko birao, niti vas je ko poslao u ovoj krenu, govorite u svoje ime i nemojte, kada govorite o srpskom narodu, ne smete da govorite u ime srpskog naroda. To bi vam bilo možda i više ugodnije. I molim vas, ako čitate Večernje novosti na naslovnoj strani, dozvolite da mi kažem. Dozvolite da vam kažem da je Azov rebrendiran, da je Azov pronacistička organizacija. Dobro, batalite vi sad Azov. Batalite vi da čitate novine moje i da ih tako, na način na koji ih tumačite, tumačite. Dobro, ajte lepo da se ponašate, ipak novinar, nema potrebe da se derete. A vi ste ipak advokat, mogli bi da uvažite činjenice kada razgovarate. Da se to razumemo. Pa da se razumemo. Dakle, prvo vi, ima nacista u Beogradu, kažete mi, molim vas. Pa ne znam da ih poznajete, ja ih ne poznajem, ja ih ne poznajem baš nijednog. Dajte, ako ste vi novinar, ako ste... Ja ih ne poznajem nijednog, da, odgovorio sam na pitanje. Džovama, evo, kažite vi sada da li ima nacista u Beogradu. Ne, ne poznajem nijednog. Ako nema, hoćete da vas ja upoznam? Ajde. Pa ja poznajem, iz vaših medija. Ajde, recite koje. Hoćete da vas upoznam, ja sa njima. Hoću. Tako da ta vaša zamena... Pa hoću, gospodine, recite ko su, pa znaš što ovo ne liči ni na što, pa recite mi ko je. Ono što je bitno, pa naravno... Gospodine advokate, recite mi ko je nacista u medijima. Bilo bi vrlo lepo kad biste se vi upristojili, ali ja razumem da vi to ne možete. Dakle... Da li je ovaj čovjek zaista... Srbija treba da shvati. Ne fali njemu, šta je ovo? Ajde ovako, da nastavimo razgovor. Vi ste posetili i Mariupolj, objavili ste fotografiju ispred raketiranog teatra. Nisam Mariupolj posetio. A objavili ste fotografiju ispred raketiranog teatra u Mariupolju. Ja sam bio u Irpinu i tamo sam objavio fotografiju raketiranog teatra u Irpinu, a ispod njega sam objavio fotografiju raketiranog teatra u Mariupolju. S tim što ja raketirani teatar u Mariupolju nisam lično posetio, to je grad pod ruskom okupacijom. Rusija ga je potpuno zatvorila, ne možete da uđete, ne možete da izađete iz tog grada. Dok Irpin je jedan i dalje slobodan grad koji su oslobodili, pazite ovo, teritorijalna odbrana Irpina je zaustavila Putinovu vojsku. A čekajte, da li se stiče utisak da Rusi preuzimaju kontrolu? Pa, kako gde? Recimo, u Severodonjecku Rusi imaju uspeha, ali oni su prosto u ovom trenutku sila koja ima više oružja, više vojske, više, kako se zove, municije. Ukrajina je zemlja koja protekli godina nije uopšte ulagala u svoje oružje, jer nije zemlja koja je agresorska. Nema nameru da ratuje i nije imala ni uopšte opredelila svoj put na takav način da grabi oružje. Time, sama ta činjenica pokazuje da svi ovi argumenti koje iznosi Rusija i njeni poltroni ovde zapravo su prazni. Jer da je sve ono tačno, na primjer, ne znam, da su tamo se pravili bojni otrovi, da je se Ukrajina naoružavala i tako dalje, pa ona bi očas posla sada ne samo proterala rusku vojsku, već bi stigla do Moskve, jel da? Dobro, a da li su Ukrajinci sada, da li stičete utisak da su zadovoljni sa načinom na koji stiže pomoć od Zapada? Oni su veoma zahvalni, oni su veoma zahvalni i naravno da traže još prosto, jer nisu svesni da drugi građani sveta, tuđi poreski obveznici, na primjer između ostalog i Srbi koji rade u Britaniji, Nemačkoj ili Francuskoj, odvajaju deo svojih doprinosa kroz porez,
tim porezom se kupi oružje i pošalje Ukrajini da se brani. I oni su vrlo zadovoljni kako ih Evropa, naročito Amerika, kako ih pomaže. Dobro, pošto smo u jednom trenutku stekli utisak da Volodimir Zelenski i nije baš bio zadovoljan, pa vas zato pitam kako je sada. Volodimir Zelenski je advokat svog naroda. Volodimir Zelenski je advokat svog naroda, kao i kada bilo ko ima svog dobrog predstavnika. On ode u svet i traži još, još, još i još. Tako da Volodimir Zelenski je vrlo prosto. On dobija pomoć, Ukrajina dobija pomoć, ta pomoć je vidljiva, jasna, ali naravno da država koja je napadnuta od strane agresorske sile, kao što je Ruska federacija, traži da ta pomoć bude još veća i veća i veća. Što se i dešava? Cijela Evropa je ujedinjena, samo ovo da vam kažem, u Litvaniji, zaboravio sam, mislim da je u Litvaniji, građani skupljanje pomoći da kupe oružje u Ukrajini, skupili 2 miliona eura za 7 dana i odmah uplatili Turskoj da isporuči bespilotnu letjelicu Bayraktar Ukrajini kako bi se branila. To vam je trenutno stanje svesti Evrope. Ovo što mediji ovde, jedni vrlo užasni mediji ovde pokušavaju da nama postave neku drugu sliku stvarnosti, pa zbog toga sada mi ovde imamo utisak da Evropa nije jedinstvena, ona nikad jedinstvenija u svojoj istoriji nije bila, i imamo utisak da smo mi neutralni, a mi nismo neutralni. Dobro, a niste mi objasnili kako vidite ovu poru, ovo što je rekao francuski predsednik Macron, ali vratit ćemo se na to, gospodin Vujčiću, kad smo govorili o tome da li treba da se mešamo, ko sve učestvuje u ovom ratu koji se dešava, ruski mediji objavili su snimke dvojice Amerikanaca zarobljenih u Ukrajini, koji su se kao dobrovoljci borili. Dakle, kako će to uticati na dalje odnose Vašingtona i Moskve? Ima i treći taj Amerikanac, isto, treći Amerikanac je ukapšen, to je jedan kapetan njihov isto iz Alabame, da li su otišli iz Alabame ili svi zajedno, ali to je potpuno nebitno. Oni su osjetljivi na svoje državljane. Pa dobro, je svako osjetljivo. Imamo slučaj braće Bitići kod nas. Pa vrlo su osjetljivi danas sve. Ova priča iz Litvanije je stara mjesec dana kada su kupili taj Bayraktar letelicu, znači to je od pre mjesec dana. Nemojte da mislite, znate, Rusi zaista bilo koja vojska, pa ni ruska vojska bila bi, zaista bi bila jedinstvena da ratuje sa požarištima. Nijedna vojska ne ratuje ni sa požarištima, nijedna vojska ne ratuje sa civilima, nijedna vojska na svetu neće potrošiti minobacačku granatu, minobacačku minu na civila, verujte mi. Pa to je ta logika rata. A kako vi vidite ovo u Buči što se desilo? Rakete su jako skupe i onda, znaš, ne gađaju se civili, gađaju se neki drugi objekti, pozorišta, ne znam zašto bi neko smetila trupa baleta ili ne znam, dramski ansambl. Dakle, to što je, to je slike iz pozorišta i tako dalje, to je već... To je već sa stvar percepcije. A je li vama kao iskusnom novinaru jasno šta je cilj? Pa naravno. Šta je Putinov cilj i uopšte ovoga svega što se dešava? Pa Putinov cilj je, on je, nemojte da ja tumačim Putinove cilje, ispašće da sam ja tumač. Osnovni problem kod Vladimira Putina, očigledno to sad priznaju mediji na zapadu, što on ne blefira. I što on to kaže sve u prvom licu, šta mu je cilj. I onda kad ja govorim šta je njegov cilj, on je to već rekao, preključe u Peterburgu, on to govori na 7 dana. Dakle, hoće da obezbedi... Oni su rekli da neće napasti Ukrajinu, pa su napali. Mi smo svi ovde debatovali, pričali o tome, bacali pasu. Da, on je rekao da neće napasti Ukrajinu, pa je napao, a onda je, vidite, onda se ispostavio da oni imaju 46 laboratorija, recimo, tih mira i saradnje sa virusima i tako dalje, što je nenormalno. Pa se ispostavio da imaju 30 tona obogaćenog plutonija, imaju 40 tona obogaćenog plutonijuma i uranijuma, što nisu smeli da imaju. To nije izmišljio, to je nikako, to je rekao čovek koji je zadužen za atomsku energiju u Davosu. Dakle, to su neke stvari. Znate, kada su Amerikanci 2003. išli da traže Antarks, pa ga nisu našli, ubili su milion ljudi. Nažalost, to je tako u svetu. Mi to ne možemo zaista ništa. Da li je imao razloga da napadne? Da, imao je razloga da napadne. Pa to je moje mišljenje, naravno. Ja ne mogu da odgovaram za ono što je odlučila jedna Rusija ili Amerika. Dakle, ako je Amerika 2003. godine išla da traži laboratorije Antraksa i nije našla ništa, a ubila milijon ljudi, taj rat je trajao tada 6 meseci. Ovaj rat koliko traje? 114, 115 dana. 6 meseci je 180 dana. 40 dana su bombardovali Irak, Bagdad pre nego što su ušli. To je jednostavno, to je tako. To se tako događa. E sada, znate, ovo je sad stvar već
Ovo je sasva interpretacija, ovaj, a ja sam i dalje ubeđen i ostaću ubeđen da ovo nije naš rat, ne smemo se mešati, moramo da sada sačuvamo svoju zemlju od uplitanja i od ovog takozvanog evropskog jedinstva, koje, kako je, tako je, ovi kažu da nikad nisu bili stabilni, da nikad nisu bili jači, da nikad nisu bili odlučni. Ako to znači da će Srbiju napasti, onda se zaista plašim. A ako to znači da su oni jedinstveni, pa da mi nismo deo Evropske, te deo Evropske unije, i ako se budemo pitali, nećemo nikada ni biti. Jer na ovaj način na koji se vodi ovaj rat. Ali i dalje smo na tom putu. I to je negde cilj, to slušamo stalno. Ma na kakvom putu? Da je naš krajnji cilj Evropska unija. Ma molim vas, pustite me. Mi smo sada na putu da predaknemo tog puta. Mislim, i to je... Znate, ne treba veliki hermeneutski ključ da zaključite šta se događa. Zaista ne treba biti previše ni školovan, ni treba ni hermeneutski ključ. Znači šta je to? To je znači ono, kada percipirate događaje, kada percipirate istoriju, da vidite da jedna velika, da jedan paks Amerikana je u opadanju, da ga zamenjuje jedan drugi svet, carstva su i ranije propadala, padala su, neka su uz stresak, neka uz cviljenje, neka uz plač, neka je, nažalost, uz ove bombe, strašno je da ginu toliki ljudi, strašno je da recimo Zelenski ili Macron ili ko već nije rekao hajde da završimo ovo sutra pa da ne ratujemo. Zakazali to za avgust. Jel bi to značilo, gospodine Stojkoviću, potpuna promjena dakle teritorije? Da li bi Ukrajinci... Evo, dakle, šta... Da li bi danas pristali na to da im istočna granica bude na reci Dnjepar? Pazite sad šta vaš sagovornik zagovara. On zagovara da žena koju bije neki naslednik, da će te batine da prestanu onog trenutka kada ona kaže evo pristajem sve hoćeš. Pa to realno. Da sada Ukrajina kaže ok, evo, sve hoćete da nam otmete teritoriju. Evo. A šta znači teritorijalni ustupak? Kako ste vi to shvatili? Samo se... Prvo, ja nisam video da je bilo ko rekao teritorijalni ustupak, niste li dobro... Macron je rekao. Strane, ne mislim vi, ali nije tako rekao. Kako je? Juče vam je, dva dana vam je na VIP CNN-u stajala Macronova izjava da Macron hoće pobedu Ukrajine i na Krimu, a ne samo u Donbasu. To vam je stanje Evrope. To što Putinovi mediji u Srbiji ne žele da Srbi znaju šta se dešava u Evropi i kako evropski lideri misle, to vam je posledica ovde ruskog uticaja. Međutim, vi ste imali dva dana je stajala ta izjava, oni hoće da proteraju Rusiju, dakle, ali ja ću reći samo da odgovori vaše sagovorniku koji je sve što je rekao je neistina, bukvalno svaka reč, ali ja nemam sad vremena da svaku demantuje. Pazite sada, kaže vaš sagovornik imao Putin razloga da napadne Ukrajinu. Pazite, na što se taj razlog svodi? Uplašio se Putin u Ukrajinu. Pa ajde da je napadne. Prema to je, taj razlog nema veze s mozgom. Drugo, ovaj deo, da mi sačuvamo sebe tako što ćemo da sarađujemo s Adolfom Hitlerom modernog doba, odnosno Vladimirom Putinom, znate šta će da nam se desi? Pa niko nam više nikad neće pomoći u bilo čemu. A onog trenutka, kada Evropska unija okrene leđa Srbiji, tog trenutka mi se vraćamo ponovo u 90. i u nemašti. Ovo sada ovde ideje da mi odustajemo od puta Evropske unije. Pazite, ja vam predlažem da odete vašu sagovorniku, da poseti malo Novosibirsk, da poseti malo Vladivostok, da poseti sel po Moskvi. Ja se družim sa mnogim Rusima, imam prijatelje među Rusima. Pa da vidite kako izgleda živeti mesec dana sa 100 dolara u Rusiji. Pa ako je to put gde vaš sagovornik hoće da nas odvede, onda on može sam tamo da ide. Srbija, s druge strane, je deo evropske porodice naroda. To što je Rusija odlučila da ne bude deo te porodice, da ona hoće azijske neke sisteme i tako dalje. Ovo što je spomenuo vaš sagovornik, ekonomski forum u Srbiji, svet se podsmeva i smeje tom ekonomskom forumu. Znate ko je bio tamo? Talibani iz Afganistana, bili Iranci, Severna Koreja poslala delegaciju. I to su zemlje sa kojima vi hoćete da gradite budućnost vaše zemlje, vaše dece, da žive takav način života, da imaju takve materijalne i obrazovne i svake druge.
A kažite mi kako, kada pomenuli smo i uvođenje sankcija Rusiji, kako Ukrajinci vide to što mi nismo uveli sankcije Rusiji? Ovako, dakle, Ukrajinci su vrlo cenili moju posetu i posetu Nenada Čanka Ukrajini. Primili su nas, oni uopšte nisu morali da nas prime na način i da nas uvaže na koji su nas uvažili, s obzirom da to da ja nemam nikakvu državnu funkciju, niti sam parlamentarni predstavnik, niti sam bio zvanični delegaciji svoje zemlje, ali sam bio kao slobodni građanin tamo i organizovali su mi seriju zvaničnih sastanaka kako kod parlamentaraca Ukrajine, tako kod različitih gradonačelnika, ali isto tako i kod komandanata vojnih oblasti. Oni su vrlo zahvalni što je neko iz Srbije došao, obišao te gradove, što jeste bio moj cilj. Dakle, ja sam išao ne samo u svoje ime, ja sam išao u ime svih ljudi koji razmišljaju kao ja, u ime svojih prijatelja, da pokažem u Ukrajini da postoji jedna druga, racionalnija strana Srbije, emotivnija i moralnija strana Srbije. Ovo je čovjek, je gospodin Niko, zašto ga ovo dozvoljavate? Mislim, stvarno, on je čovjek gospodin Niko, ali on je gospodin Niko, nišao ime svojih prijatelja, po Bogu, o čemu priča. Ali je bio na mestu dešavanja. To su vam ruski propagandisti u Srbiji, koji uvek imaju problem sa tim da se bilo kakva istina ovde kaže. A naročito da se potre bilo kakav narativ koji oni ovde plasiraju kako bi opravdali zločinca Putina, od kojeg i dobijaju novac preko nafte. Nije ni važno. Dobro. Prema što tome, pričate, dakle, čoveče? Oni su vrlo zadovoljni. Dobro, ali da li se komentariše na koji način to što nismo uveli sankcije Ukrajini, u Rusiji? Da, komentariše se, ali Ukrajincima koji imaju iskustva sa tim kako izgleda ruski hibridni rat, i kako izgleda kada vas Rusi finansijski ucenjuju, kada vas ucenjuju sa gasom, naftom. Oni shvataju našu poziciju da smo mi informacijono okupirana zemlja. Tako da nemaju oni lošu emociju. Pored toga, drugo, mi smo za njih, mi smo 7 puta manja zemlja u odnosu na Ukrajinu. Mi imamo 6 puta manje stanovništva. Prema tome, nemaju oni nikakav razlog da se na nas ljute. Njima su važne zemlje Nemačka, Francuska, Britanija, Amerika i tako dalje. Od početka ovog rata slušamo različite informacije koje, dakle, i sa jedne i sa druge strane, sa ukrajinske, sa ruske strane, rat informacijama, naravno, propaganda i tako dalje. Dakle, kako vi donosite sud? Kako se informišete? Kome verujete? Kako filtrirate informacije? Ja se bavim ovim poslom stvarno profesionalno, 31 godina. Dakle, postoji, to je zanat, ovo nije filozofija, zanat. Ukrštamo različite informacije sa ove i sa one strane. Postoje najmanje 2 strane, vidite, ovdje imate jedno zalaganje da postoji samo jedna strana, da postoji neko ko je niko i ode tamo negde u Ukrajinu i taj niko nam donese... A je važno da čujete šta je vidio tamo? Pa gledajte, njemu je važno i njegovim prijateljima zbog kojih je išao, ali znate, kad imate nikoga koji je otišao tamo i taj niko vam prenosi informaciju i onda vas uči da ste vi, da je vaš medij, ne znam, da ja primam platu od Putina ili od Rusije ili da sam ovo nazivate predsjednika. Molim? Pa prima. Pa dobro, gledajte, mi možemo ovo možemo i na sudu da rešimo. Ovo možemo i na sudu da rešimo. Nije problem, šta vam je čoveče. To što ste vi niko, to je vaš problem. Pustite me da pričam. Da li vas kao novinara interesuje, mene interesuje, zato sam ga i pozvala, prosto da vidim šta bilo ko je bio tamo ima da kaže, dakle, kako vidi celu situaciju. Gledajte, vi možete da odete ovde i u različite institucije otvorenog i zatvorenog tipa i da vidite šta sve pojedinac može da percipira. I to je legitimno. Ali u donošenju nekih zaključaka, u pisanju novina... U pisanju novina... Gospodine novinare, da li ste vi bili u Ukrajini? Što sam morao? Ne, čekao sam da vi odete prvo tamo da mi objasnite kako to izgleda. Kako vi donosite zaključke, jer imamo oprečne informacije? Pa vidite, ukrštavu... Baš ga brigad ide tamo. Čekajte, samo da kaže. A novinar? Kako donosite vi informacije? Znate koliko je novinara stranih medija sreo tamo? Nijednog iz Srbije. I onda vi govorite objektivno novinarstvo. Dajte, molim. Bilo je reportera. Vi zaista možete. Pa evo, imate gospodina Jovića, novinara
novinara Pečata. Šta ga briga, neće čovjek da informiše ljude u Ukrajini? Ne, čekajte, samo da završi. Ne, Jović se vratio juče, ali on je bio u Donjecku i Lugansku. Pozovite ga sutra, da, pozovite ga sutra, pa ćete imati isto ovu priču, samo s druge strane. U Irpinu i Puči, što biste ga pozvali? Što biste ga poslali u Irpinu i Puči? Da ćemo pozvati. A niste vi objektivan novinar? Gledajte, ja sam bio, nisam bio u Buči, recimo, bio sam tamo da niste bili, bio sam u Vasi Miskina, bio sam na Merkalama, bio sam u Račku, bio sam u Srebrenici. Tako je. Tako je, da, gospodine, tako je. I u Ruskoj ambasadi ste bili. Evo, da se... Gledajte, to ćemo rešiti na sudu. Pa to ćemo rešiti na sudu. Ovo ćemo rešiti na sudu. Uzeću vam pare što ste zaradili, što ste dodali od ovoga Zelenskog, ja ću vam uzeti na sudu. Aj, smislite. Tako da imaćete problem. Na osnovu tog iskustva koje ste sad pomenuli, šta možete da zaključite? Ma mogu da zaključim da zaista ovakvi ljudi ne treba pustiti preko granice. Ne, nego vas pitamo o ratu u Ukrajini. Šta? Dakle, kako funkcionišu informacije kada se dešava ovako nešto? Ovo je, kao što vidite, mediji kao što su ruski mediji su apsolutno zatvoreni. Kao što vidite, zabranjeni su. Dakle, zabranjena je svaka druga, svaka istina koja ne dolazi iz Buče, Irpina ili od Klička. Ili od Zelenskog, koji je par excellence kriminalac. Dakle, par excellence čovjek koji ima 850 miliona dolara na računu. Pogledajte to u holandskom, pogledajte to u holandskom parlamentu. Čovjek koji ima kuću na Floridi, čovjek koji ima kuću, čovjek, a pošto ste advokat, i znate za panamske papire, pa razvrstajte panamske papire, Amerikanci to upravo sada uradili. Dakle, radi se o jednoj korumpiranoj kliki, koja pravi jedan veliku nesreću, pre svega slovenskom narodu. Oni su došli, oni su ti koji su došli na Rusiju i tamo su napredali. Kažete o Putinu malo informacije. Koliko jahtu ima Putin? Koliko su skupe jahte ruskih tajkuna? Dobro, to nije tema. Dakle, tema je kako da se na pravi način informišemo o tome šta se tamo dešava i kako... Počitajte, gledajte, svako ima novine čita koja hoće, imate TV kanale, recimo ovaj CNN. Evo, konkretno CNN, recimo oni u prime time-u imaju sada 700.000 gledalaca u prime time-u, nekad su imali 30-40 miliona. Šta to znači? Pa to znači da im ne veruje niko. O gospodine, evo imate, Reuters je juče objavio te podatke i o poverenju u mediji u Sjedinjenim Američkim Državama, poverenju u mediji, znači globalno pisana štampa, pisana i ova štampa je 24%. Znači, naš posao... Čemu je to dobro? Naš posao kao takav je umro. Daj, molim, možete koji ja pričate ovo, ne mogu sve pričati. Čekajte, pa ne možemo da pričamo jedni preko drugog. Poverenje u medije, baš zato što ga... Poverenje u medije ne postoji, baš zato... Kako je palo pa upravo zbog jednostranih informacija i zbog informacija koje ne održavaju uzrok i posledice događanja. Dakle, ljudi jednostavno ne veruju više medijima, ne veruju više... Znači, jednostavno su zasićeni paradama, pozorišnim predstavama. I kažu da loše vesti neće da gledaju uopšte. Pa recimo, ko može da poveruje da neka vojska ratuje sa pozorištem? Ko može da poveruje u tako nešto? Ili ko može da poveruje da neko sa recimo tim projektilima koje koštaju više miliona, ne znam, evra, gađaju recimo porodilište. Ko može da poveruje? Dobro, ali u ratu se dešavaju i takve stvari. Da cela jedna nauka kao što je vojna, znate, postoje unosni ciljevi. Kod nas su bombardovani porodilište i škola. To je druga poruka, ali da vam kažem, vi uvek kada gađate nešto, znači to morate imati da li cilj unosan za tu vrstu, ne znam, tog projektila i tako dalje i tako dalje. Mi ovdje pokušavamo kao da smo rođeni juče, ovdje nama se, ovaj gospodin nam servira neku, da treba se mobilišemo svi i da odemo zajedno sa Čankom i sa njim, da jurišamo u nekom ratu u Galiciji i tako dalje. Dobro, da, oni su i nisu išli da ratuju, išli su da vide šta se tamo dešava. Pa da, ali vraćaju se, vidim da se vraćaju prilično osokoljeni, da je rat nešto što može da reši. Rat nikad nije rešio ni jedan problem do kraja. Naravno nije. I ovaj rat što se sada vodi, to je nastavak Drugog svjetskog rata koji nije do kraja rešen. I nažalost, ne treba previše pameti. Hoće li se rešiti sada? Ne treba previše pameti da vidimo kako će se sve ovo rešiti. E, gospodine Stojkoviću, kako vi vidite Ukrajinu za nekoliko godina? Za nekoliko godina Ukrajinu vidim kao slobodnu evropsku zemlju. Ja se nigde... Evropsku zemlju već, mislite, u Evropskoj uniji? Apsolutno. Nije moguće da ona tako kratko vreme uđe u Evropsku uniju, ali mogu vam reći da je Kijev mnogo više evropski grad nego što je Beograd. Nažalost. Na osnovu čega to kažete? Na osnovu situacije na ulici, na osnovu ponašanja građana, na osnovu njihove otvorenosti, na osnovu međusobne tolerancije, na osnovu načina na koji imaju komunikaciju. Vi tamo nikada nećete čuti ovakve agresivne
tonove kao što možete čuti ovde kod nas. Ali kako vidite granice Ukrajine za nekoliko godina? Granice, dakle, pa ja, to je, svaki rat je koji se vodi oko granica, teško proceniti kako će na kraju te granice izgledati. Međutim, ono moje lično uverenje jeste da će granice Ukrajine biti vrlo dobro očuvane iz prostog razloga što Evropa i ceo civilizovani svet ne može da dozvoli, ne može da istorijski priušti da toleriše takvo divljačko ponašanje Vladimira Putina. Na šta znači vrlo dobro očuvane? Ono što ja znam sigurno jeste da će na granice Rusije pasti gvozdena zavesa, da sa tom zemljom više niko neće sarađivati, jer nema razloga da sarađuje, kao što niko nema razloga da sarađuje sa nasilnikom u našem lokalnom životu. Dok vojne granice, ja sam uveren da će kroz vreme, Rusija svakako je ona već poražena, njena ekonomija propada, ljudi se iseljavaju iz Rusije. A to što rublja jača... A to što rublja jača? Ko vam kaže da jača? Pa svi ekonomisti. Dakle, nemojte verovati ruskim... Ne. Rublja je u padu. Mislim, teško je jako, zato što ih je mnogo i oni ovde plasiraju informacije. Vrlo se trude da mi ovde imamo... Dobro, ali kako veze sad s Rusima imaju ekonomisti ovde koji, dakle, govore u prilog tome da rublja jača? Ako mi dozvolite jednu veću, širu emisiju gde ja mogu da objasnim hibridni rat i plasiranje informacija na ovu teritoriju i ekonomiju, vrlo rado, ali ono što u ovom trenutku mogu vam kažem, Rusija postaje izolovana, za 10 godina njena ekonomija će biti isto tamo gde je bila 89. godine. Gladni ljudi, bez prihoda, i taj sistem će se urušiti iznutra. To je prosto neminovnost. Dobro, da, pričamo već 40 minuta, inače da znate, dakle imali smo sasvim dovoljno vremena. Kako vi vidite Ukrajinu za nekoliko godina? Kako vidite granice i, dakle, po vama, koja je jedina realna... Tužna, razrušena zemlja ostavljena od zapadnih saveznika. Ali evo sad ako postane kandidat, dobit će pomoć. Zemlja koja će narednih 5, 10, 15, 20 godina razmenjivati leševe, razmenjivati nestale, kao što se događa i nama. Zemlja čija će majke plakati za 20 godina kada budu donosili im sinove u kesama, tako ja vidim Ukrajinu, nažalost. Ja nisam prorok, ovaj gospodin je prorok. A Rusija? Gledajte, on je prorok, ali on je i lažov, mislim, tako da... Dobro. Ne, ali ja govorim, pošto to ćemo utvrditi na sudu, on je znači lažov, ne znam da li je prorok kako treba, znam da je lažov. Dozvolite mu da priča šta god da priča, dozvolite mu ovde, pozovite ga. Jako mi je žao što ovakvi ljudi, zaista ovakvi jastrebovi imaju prostora na našim frekvencijama. Ukrajina će biti zemlja koja neće biti moguće podići. A Rusija? Oni za ove godine, znači od Amerikanaca, od Međunarodne monetarne fonda uzimaju na Lend-Lease preko 5 milijardi dolara, dakle kredita za grejanje, za gas. Znate šta je Lend-Lease? Znači, garantuju svojom zemljom koju neće imati da plate. A pomoć Evropske unije? Gledajte, pomoć Evropske unije... Pomoć Evropske unije... Čekajte, samo čekajte. Poreski obveznici Evrope treba da plate ovaj rat. Da li će ga platiti ili neće, ja zaista ne znam. Plaćaju ga već. Ja zaista ne znam. Znate, politika je divna stvar. To je odlična stvar kad je mir. Onda se političari nadgornjavaju, onda se glasa. Međutim, kada se dogode ovakve stvari kao što događaju tektonski poremećaj u Evropi, kada su nestašice, kada su inflacije i tako dalje, politika postaje nešto drugo i političari su na neki način daleko više vezani za želje svojih, za svoje interese svojih građana. Dakle, onda ne znam koliko će Evropljani držati ovaj entuzijazam ako uopšte ga... Ja sam isto gledam ankete, pošto mi je to posao. Prema posljednjim anketama, jedina zemlja u Evropi koja smatra ovo što gospodin smatra da je rat rešenje, to je Poljska sa preko 60% Poljaka smatra da je ratno rešenje. Ostali? Da. Ostali, sljedeći su Rumuni, 49% Rumuna smatra
da je rat rešenje za ukrajinski problem i posle toga zaista to pada u Evropi, to zaista nije pada... Nije postojala takva anketa, gledao sam to, ali nije... Ovaj gospodin, kao što kažem, je lažov. Dobro, dakle... Ja sam tu anketu gledao juče, dokazat ćemo to na sudu, prestanite čoveče više da lažete, kako ne možete da se kontrolišete... Čekajte, dakle, kako vidite Rusiju, to mi niste... Kako ne možete, molim vas, bre, pa... Pobogu ste. Kako vidite Rusiju u tome? Vidite ovu gvozdenu zavesu? Gvozdena zavesa, gledajte, gvozdena zavesa naravno ne može da postoje. Rusija, gledajte, čekajte samo, dobit ćete reč. Imaćemo već u Veroni se, u 11. oktobra, pod pokroviteljskom banke, Inteza banka pravi jedan veliki evroazijski summit. Dakle, ovi ljudi koji su u Petrobrugu, ti talibani, što ih je rasistički ocrnio ovaj gospodin ovde i ti Iranci. Taliban nije rasistički, oni su talibani. Dobro. I ovi ostali Iranci, je li tako? Nisu oni pigmeji, nego talibani. Dobro, čekajte, dobit ćete reč. Dakle, oni će prvi taj summit... Kako se zovu? Prvi taj summit će biti održan u oktobru. Katolička crkva koja je imala, je između ostalog pokrovitelj toga, Papa Franja je taj koji... Treba ta neka politička i religiozna jedna potpora da se tako nešto... Definitivno se pokazalo da je nemoguće izvesti ekonomski i to nadomešćivanje gasa i svega i tako dalje. Znate, ako imate inflaciju u Evropi koja je sada 8,1 ili 4%, u Americi ta inflacija je nešto veća 8,6, ako imate prošlogodišnju, to su veliki realni problemi. Sada ne znam koliko su ljudi spremni da stanu iza političara poput Macrona, Johnsona, Scholza koji zatrpavaju praktično Ukrajinu oružje. Nažalost, i kod nas, videli smo to, i kod nas je već na sajtu pojavljuje to oružje koje dolazi, nekontrolisano dolazi potpuno. Ono se pojavljuje na internetu, može se kupi, ne znam, Javelin, može se kupi za 30.000 dolara, Sting raketa za 7.000 dolara. To je zaista jedna velika nesreća u najavi za Evropu. I u najavi i za, moguće i za naš region, i za Evropu. A kako bi na Rusiju sve ovo moglo da utiče? Pa gledajte, Rusija, naravno da Rusija ima probleme, naravno, oni imaju, naravno da imaju ekonomske probleme, ovo nije trebalo da se dogodi, ali Rusija je jedina zemlja sa sirovinama i sa robom, i tako da oni će ovo preživeti, preživljavaju se gore stvari. Jesmo li mi krenuli u dobrom pravcu mi kada govorimo o spoljnoj politici? Mi ne treba da idemo nigde nego gde smo sada, da se ne mešamo u sve ovo. Ovo su slonovi koji igraju jednu igranku gde mi ne treba da se mešamo ni na jednu stranu, da moramo da ostanemo u svojoj zemlji, da sačuvamo svoju zemlju. To je, da vam kažem, to je možda Orban. Nešto mnogo veće. Orban je taj koji je, Orban je to možda malo grubo uradio, pa ne napravo proglasio vanredno stanje. Pa jasno da se proglasio jedno vanredno stanje, da pokušamo da sačuvamo svoju. Zamislite, malo ta sila za Srbiju. Dobro, kako vi, evo za kraj, samo gospodine Stojkoviću, kako vi vidite put kojim smo krenuli kada govorimo o spoljnoj politici? Idemo li mi ka tome da uvedemo sankcije ili paket, deo sankcija? Mi smo na putu propasti što se tiče međunarodne politike. Apsolutno. Pričati posle 100 i nešto dana rata, sad će još malo 4 meseca rata. Mi smo jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije. Posle 4 meseca, pokud ne bi se šta ćemo mi da uradimo, mi smo sebe osramotili. Mislite sad i da uvedemo sankcije kasno, je li to hoćete da kažete? Dakle, bolje nego da ih ne uvedemo. Dobro, dobro, moramo da završimo, tako ćemo... Mi ćemo i dalje biti, evo rečenica, ako ih uvedemo, mi ćemo i dalje biti zemlja koja je uvela poslednja te sankcije. Dobro, znači, razumela sam. Vi kažete da treba da ostanemo tu gde smo, da budemo neutralni, vi kažete da bolje... I sad nego nikad da uvedemo sankcije. Pitajte Slovačku, možda su oni malo pametniji od nas ili gluplji. Hvala vam na odvojenom vremenu. Hvala i vama.